backyardi hita bale. Koliko škuli imaš u backyardu? Riko. Puno. Ali još i njega. Ja, za kega? Dobra je, Vittorio. Je, dobra. Dobro je. Danijović Čići, Vladeta, Vlado i vrag... Dani Vlado... Kako mu je prezime? Uljanić. Dani Vlado Uljanić. Sekunde, Zora. 2 4 napred. Dani Vlado Uljanić i Riko. Zora. I vrag je to sad to. O, to je Dalmatinac, kako se zove. Oh my gosh. Žuro. Zora, daleko hiti. Ajde. Ne, je okej, ajde. Hiti. Ne možeš baljati? Nikad ne spaja. Evo, Živča. A ti će to? Pođe i sjaje pođe. Ja. Bravo, Eda. Ej, Hala Uljanić. Promašio. Ajde, Vlado. Gledaj kad ti. Iz zraka. Ja. Aj, ko dio pa će doći. Ništa moramo upaliti. Da bude prava je bulina. Prava je bulina na. Malo jače. I be ti Boga, ako ne pogodiš, neš igrati više. Nešto je nalog. Da, ti Boga uda. Bravo, Zora. Ti be Boga, tebi i Mulinu. Bolje si od Vinka. Ti mu ga stavila. I opet je za meni. Ne ti nju uzet, ne. Aj, gledaj Mario. Ula ti je zele. dobar je. Hala ti s komatom. Naša su vlade. S komatom će igrat vol... Daj ga. Ja. Ja. I Gajevče. A je, komać. Hala ti šantaleža. Praho di Vittorio će ga korina semo mala. Buši Zora. Vittorio. Buši Na Zora. desne strane. Koli balin, On hodi igra. na balin. On igra. Još to. Yes. Bulina. Yes. Yes. That's it. 2-2. Svi su ovi dva brata. A? Svi su ovi dva brata. No. Kako? Smo ja i Feruće i Mario i ti. Ja. Ja, i mi smo Zermani. Ja i ti. Ledi. Ja. No, ozbiljno. Su. Ja i on, ali on neka gre nazad par let, će vidjeti. Ja i on smo Zermani. Zora, sad da tiš. Dobri Zermani. Ja njega znam. Taki ti lauza. Jože tak je rekao, ja i ti smo Zermani. Sada ja kako? A naši oci su to Varagan bijali. Ne, ali ja sam rekao ovako, da tvoja... Zora, hoj nazad. To ti je kratak. Tvoja mater... Zora moja, to ti je kratak. Tvoja mater i moja su se... I njoj je predug. Njoj je debel. Tvoja mater i moja su se pod istim suncem pricepljile. Hala što? Hoće Zora nazad. Ne, sad će Albino. Uf. Bye. Je, kurac. Dobar puno. Sad će Riko dela imati. Sad će biti dva. Ja. 2 zeleni imaš pravo. No, crveni. I to da su Kašanci najbolji igrači. To je drk. On nije Kašanac. On je Šumberac. Crveni je. Šumberac. Šumberac, ja. Ja. Čemparovica, on je Čemparovica. Kurac je Paravica. Šumberac. Riko. Ja. Se nisi ti iz Čemparovica? Kuda? A? Šumberac. Čemparovica. Mario, otkud si ti? Pa ja. Kad si bio u njemu? To si nega briga.
A tamo kad su oni najhuji ljudi. Samo na vrhu. One Kosarići. Najbolji. Daj mi ruku, ej. Daj mi ruku, madam. Najbolji ljudi. Otkud je Malo bliže nego on. On je ono što smo rekli. Mario. Otkud je Ferenas? A Ferenci? Ja. Ja, on je na kilometru i po od mene. Tamo kad ti se tušu. No, se ne tuču tamo. No, tamo se bušuju. Tamo se ljube. Ja. O da. Tamo su pravi ljudi. A ne. Sad je malo. Možda bio 15. Kada spe. Ima. Gledaj ovi s komata će igrat. Sad će biti piknik. Ja. Kada? Zadnjega Đulaja. Če god punac je, dobro. Je zelen. Za Julaja je... Oboj, kamo je pošla? Ikra. Kako si moj? Ej, Mio, Dalmatinac. Majstore, kako si mi? Jedini zemljak, ja i ti i moja žena. Ja. Pravi Dalmatinac. Dobro. Ja i ti i moja žena. Ja i on i moja žena. A si bio na riboj? A? A si bio na riboj? Sam je na pičke vade. Nemoj, puknit će, razbit ćeš. No kad razbije, Razbit ćeš tu makinju. No, ja volim boća, samo ne znam igrat. Da znam igrat, sve bi go vidio. Znaš ti igrali, samo neš. Pa neću, ja samo za šol da igram. Aha. Vidi ga. Eto. Vidi ga moga sapana. Evo ti ga. Evo ovo, daj. That's it. Mane, do doći. Ja, neće ni doći. Dobro je. 3.